Da. Srđane, Marku sam čestitao, čestitam i tebi. Uživali smo danas u fudbalu. Banjice, ja je prvi put gledam, oni su me prijatno iznenadili. Golman je branio i nemoguće. Pa znate kako, ja kada sam pričao tokom cijele nedelje, niko mi nije verovao da je ekipa Banjica ovoliko spremna. Svako je odregovao, ajde, Bela Palanka. Nije to još baš bilo tako. Ja sam znao, ova pozicija na tabeli govori sve, znači ekipa Bele Palanke je samo 3 boda bila ispod nas. I to je jedna veoma mlada ekipa i sami ste vidjeli, jedna ozbiljna ekipa. Znaju da igraju. Momci su naučili, dosta toga je doprinuo Miloš Todorović i njihov trener. Popularni Todor, dosta toga je doprineo, dosta toga ih je naučio, pomogao, počeši od našeg šefa koji je stvorio tu hemiju u njihovim redovima. Todor je samo to nastavio, jedna mlada, dobra ekipa, pribojavao sam se toga, njihov golman je izuzetan golman, odličan golman, znači dečko je skinuo minimum 10-15 lopti dole, znači golman je 10 lopti minimum je skinuo, znači čestitam njemu, čestitam i mojim momcima, izginuli su na terenu. I da kažem, pokazali smo da smo izrelija ekipa, pokazali smo da je iskustvo na našoj strani.